Zdravo ljudi i dobrodošli u Istinu direktno. Na početku ove emisije da vam se zahvalim za ogroman broj fenomenalnih, šta kažem drugo, komentara u prošloj emisiji, za sve one pohvale koje ste mi uputili, za sva ona neizmerne reči, podrške i svega onoga što je bilo. I da ne dužim mnogo u uvodu, malo me sad sramota da vam se sad nešto ja specijalno zahvaljujem, ali moram to da napomenem, moram da kažem hvala jer to je vrlo bitno. Hvala, eto, još jednom. I gledat ću da vam se odužim ne samo ovim emisijama ovakve prirode, nego da uključim i vas u tu priču, vidjet ću na koji način. Za sad mi pada na pamet da to budu pitanja vaša, moji odgovori ili moja neka razmišljanja na teme koje vas interesuju, a da ne dužim odmah, kažem sad tu u uvodu, da pređemo na stvar i da idemo na ono što se zapravo dešava u svetu, kratko da vidimo šta se to dešava, pa u toku su i dalje, naravno, pregovori o kojima više niko i ne priča između Sjedinjenih Američkih Država i Irana. Zašto? Pa zato što svima postaje jasno u vezi čega se vode ti pregovori, a vode se zbog dve stvari. Pre svega, ja bih rekao, prva stvar su pare, ogromne pare koje su zamrznute, iranske pare, njima je do toga stalo, Amerikancima je stalo do iranske nafte i sad svima postaje jasno zašto ni jednog trenutka prikom sukoba Amerike i Irana ni jednom nisu gađana naftna postrojenja Irana. Čini mi se da je to samo jednom pokušala i to nešto jedva malo, da li je u pitanju bila izraelska avijacija i da se Trump strašno naljutio zbog toga i sada svima postaje jasno zašto to nije rađeno, zašto se nisu gađala naftna postrojenja u Iranu, pa zato što je u ovim trenucima svetu neophodna iranska nafta, vrlo jeftina. Naime, vi se sećate da sam ja u martu ovde pustio jednu glavu, ta glava se zove Prvi čovek ili SEO investicionog fonda BlackRock i ta glava nam je tad u emisiji Istino direktno, ja sam vam to prevodio, rekla da će ubrzo i da to očekuje da će da bude u junu, julu ili avgustu mesecu nafta biti na oko 55 do 60 dolara. Mi sad vidimo da nafta pada na svetskom tržištu, ona pada, ali kod nas gorivo poskupljuje, jer mi smo van sveta, naravno, i to kod nas pravila nema. Uostalom, čućete kad dođe na red priča o Srbiji, da to sa ne znam kako bih prokomentarisao i ljudi moraju da budu zbunjeni kad čuju te vesti, ali ja ću pokušati da vam sve te vesti odgonetnem na pravi način, da vidite šta je mahanje zastavicom i priča za javnost, a da vidite šta je suština. Hvala svima koji nam pomažu. Oni koji to žele mogu podržati rad kanala Istina direktno putem PayPala istinadirektno@gmail.com ili uplatom na dinarski tekući račun koji vidite na vašem ekranu. Nafta pojeftinjuje i nafta će, kaže, u narednom periodu padati još i bit će ispod ovog, a što je minimum i što je ispod već pre početka sukoba Amerika-Iran, ona je sad već ispod, a bit će tu na 55 do 60 dolara po barelu, kao što su i bile prognoze prvog čoveka BlackRocka. I rekao sam da taj čovek ne greši iz jednostavnog razloga što su njegove greške mnogo skupe. To sam vam govorio u onim trenucima kad su vas svi plašili i mediji i inostrani i pre svega predsednik Srbije time da će, to je, ne zna se, katastrofa, vratit će nas u kameno doba, tako je on pričao i to šta ćemo sa energentima niko ne zna i tako dalje. Ja sam u to vreme pričao da to uopšte nije tačno i da će se desiti ovo što se sad dešava. Zašto je sad bitno da se u priču bude uključena što pre distribucije iranske nafte, jeftine? Pa iz jednostavnog razloga što zapravo treći najveći proizvođač nafte i gasa, a to je Rusija, je u ogromnim problemima. U trenucima kad ja radim ovu i snimam ovu emisiju, stigla je vest da su Ukrajinci pogodili najveću rafineriju u Rusiji, u Omsku, što je zapravo upad dronovima 2500 kilometara unutar ruske teritorije, što je do sada nije bio slučaj. I iako gradonačelnik Omska negira, kaže, ne negira, nego on kaže da ne zna se kakva je šteta pričinjena,
već su objavljeni snimci gde se vidi da se gust dimi iz rafinerije u Omsku, a to će samo značiti još dodatne probleme za Rusiju, koji i onako u ogromnim problemima. Možete misliti kakvi su to problemi kad Rusi sad uvoze iz Indije benzin. Redovi na pumpama su, i to svuda, u celoj Rusiji, jedno vreme je to bilo na Krimu, sad se to proširilo na celu Rusiju, ogromni, mere se desetinama kilometara, ljudi čekaju i po 15, 16, 17, 18 sati da bi uzeli nešto malo goriva. To je potpuno vanredna situacija u Rusiji, a možete misliti šta će sad tek nastati i šta čeka Rusiju u nekakvom narednom periodu. Pošto nema ruske nafte i pošto će nekima ta nafta nedostajati, mi sad vidimo da se neki drugi, dakle Amerikanci, trude da što pre u priču ubace iransku naftu. Naravno, njihova nafta je već uveliko u priči, oni su glavni snabdevači Evrope, a i rekao bih mnogih drugih zemalja i područja sa svojom naftom i sa LNG gasom. Sad, posle ovih vesti iz sveta, onako ukratko da znate šta se događa, jer izgleda kao da se ništa ne događa, u stvari se mnogo toga događa. Da vidimo šta se događa kod nas u regionu. Pa u regionu je bila, zapravo slavilo se uveliko, u Hrvatskoj, recimo u Splitu, čini mi se da se slavilo 250 godina nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država. I ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država u Hrvatskoj, evo stavljam naočare da ne pogrešim, Nicole McGraw, je izjavila da je u toku zlatno doba saradnje Amerike sa Hrvatskom. Naravno da ona verovatno misli na sve one ugovore koje je Hrvatska već potpisala sa Sjedinjenim Američkim Državama, a reč je pre svega o terminalu Krk i to je vrlo važno pitanje. Zašto je bilo vrlo važno pitanje? Pa zato što to podrazumeva dalju priču američku, a vidimo da oni obećavaju u Bosni i Hercegovini neverovatno velike investicije. Zapravo, investicioni ugovori već postoje, kompanija je AAFS u Bosni i Hercegovini, koje čak podrazumevaju preuzimanje plinovoda, aerodroma i tako dalje. Ako svemu tome dodamo i luku Valonu i ugovor o LNG gasu koji su već potpisali sa Albanijom, postaje jasna jedna energetska mapa zapadnog koridora, i budem precizan, američkog koridora, koji je ovako kao da je opkolio Srbiju, je li tako? I o kome sam ja pričao sam vam o tom IMEK koridoru, koji je vrlo bitan i koji iz izraelske luke Haifa trebalo bi da ide ovamo ka Grčkoj, Albaniji i tako dalje, a onda da se širi dalje. Šta je sad priča vezana za nas? Pa za razliku od Hrvata koji, recimo, mogu da imaju izgovor, kao što mi ovde imamo izgovor, braća Rusi, ovo, ono, kako ćemo, šta ćemo. Ne, oni ljudi eksplicitno i u pravom trenutku vuku najbolje poteze po njihovu državu. Dakle, kod njih nema tu cile mile, oni su članovi ljudi, Hrvatska je član Evropske unije. Bez pardona ikakvih, oni rade ono što je u tom trenutku, kao što su u Evropsku uniju ušli onda kada je to trebalo, sada, bez ikakvih pardona i bez ikakvog razmišljanja, njihova politička elita, o kojoj ja nemam neko posebno mišljenje, da kažem, to je, Bog zna kako različno, mislim, od ove naše gore nema, to da se razumemo, ali i ta hrvatska politička elita je samo jedan krak one udbaške priče u nekadašnjoj Jugoslaviji. Ali razlika je velika. Naša politička elita razmišlja samo na svoju korist. Hrvatska politička elita razmišlja na svoju korist, ali i na korist države. Pazite, kad ambasador, odnosno ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država kaže zlatno doba saradnje Amerike i Hrvatske, vama je jasno o čemu se tu radi. Vi vidite da Edi Rama u Albaniji ne popušta nikakvim pritiscima
demonstracije, ovo, ne slažu se, Jared Kushner, ostrva, ptice, pelikani, ludilo, flamingo, ne znam šta je sve, uopšte ga bre čoveka ne zanima, jer očigledno Edi Rama vuče potez za koji smatra da je najpametniji za Albaniju u ovom trenutku. Šta se u isto vreme dešava kod nas? U Srbiji. Znači, da ne pričam sad o Bosni i Hercegovini, jer ako počnem da pričam o investicijama kakve planiraju Amerikanci u Bosni i Hercegovini, pa ljudima će da se zavrti u glavi, jer to su milijarde u pitanju. Ali, da ne idemo daleko, pa mi smo videli za 250 godina nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država, kako u Republici Srpskoj parlament svetli u bojama američke zastave, tako? I sad, šta smo imali kod nas? Pa mi smo imali priču koja nas polako uvodi u onaj drugi deo što vam piše na ikonici ove emisije, a to je preokret u Srbiji. Kakav je preokret u pitanju u Srbiji? Pa svakojaki preokreti. Pa imamo prvu priču da je za dan nezavisnosti, za 250 godina nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država, čitavo naše državno rukovodstvo, uključujući i patrijarha Porfirija, znači i crkvene najveće glave srpske, svi su bili na prijemu kod otpravnika poslova, posle ambasadora i dalje nema u Srbiji Amerika, kod otpravnika poslova američkog. I on se tamo zahvalio svima i najavio medijima jednu novu eru u odnosima između Amerike i Srbije, koja počinje ove godine i tako dalje. Zašto je to bitno? Što vam ja već u drugoj emisiji napominjem. Pa to je bitno, ljudi, tamo 2000 neke, ne znam ni ja, možda je bilo 6. 7. godina, 2006. ili 7. Sećate se, na vlasti je bio DOS ovde ili DSS i Demokratska stranka, Tadić i Koštunica. Oni su se tu nešto rotirali, to je to bilo, Tadić i Koštunica. I pazite, ja sam sticajem okolnosti bio pozvan na proslavu, najveću proslavu koju pravi kineska ambasada. Kako sam ja bio pozvan, sad se ljudi da počnu se smeju, otkud ja u kineskoj ambasadi. Mislim, čudno priroda, ali ne znate šta nosi dan, a šta nosi noć. Pa tako što sam se ja upoznao sticajem okolnosti sa čovekom koji je bio advokat kineske ambasade u Srbiji, a taj čovek je istovremeno bio neko koji je predstavljao grupu naših ratnih zarobljenika u Nemačkoj. To je čovek, sećate se, govorio sam u emisiji Istina direktno, koji je govorio u Nemačkom Bundestagu u ime tih svih naših ratnih zarobljenika u Nemačkoj. I tražili su, naravno, ratnu odštetu pojedinačno, od svega toga nije bilo ništa, pre svega zahvaljujući inertnosti naše države i pre svega čak mislim da je postojala dobra volja kod Nemaca pre svega, ali naša država je pre svega to obstruirala ili nije stala iza tog zahteva. Taj čovjek je bio ujedno i advokat kineske ambasade i on me je pozvao da za njegove privatne potrebe snimim taj prijem, najavio nas tamo, mi smo dobili propusnice i tako dalje. Zbog čega vam sve to pričam? Pa u to vreme, jel vi verujete da se niko nije pojavio od našeg državnog vrha tu na proslavi najvažnijeg dana kineske ambasade u Srbiji. Bila je opozicija, bio je Tomislav Nikolić, njega se sećam da sam video, i neki niži rangirani ljudi iz vlasti. Sad imamo čitavo državno rukovodstvo na prijemu kod američkog otpravnika poslova i imamo patrijarha Porfirija i onda imamo pisanje Slobodne Evrope kako dolazi do zahlađenja odnosa između Srbije i Rusije i da to traje već duži vremenski period, a da je samo zvanično počelo onda kada je Rusija, odnosno ruska, sećate se, spoljna služba obaveštajna navela da Srbija prodaje oružje Ukrajini. I kad je u panici da Rusi ne reaguju još radikalnije, Aleksandar Vučić naredio našoj namenskoj industriji da obustavi sve isporuke, oni nisu radili ništa 6 meseci. Smatra se da je do zahlađenja odnosa počelo još ranije da dolazi. Sada je to već upadljivo, da Srbija zapravo pravi otklon od Rusije. To još uvek nije zvanično i još uvek Vučić ne želi da izgubi eventualno
patriotske glasove na predstojećim izborima, pa on to dobro maskira, ali očigledno je da Srbija okreće ćurak ka Americi. Kako mi to vidimo? Pa mi to vidimo na sledeći način. Mi imamo potez za potez. Znači, naš državni vrh nalazi se na koktelu kod američkog otpravnika poslova, a Palata Republike Srpske u Banja Luci svetli Trumpovim likom i boje američke zastave. Sledećeg dana mi smo dobili vest da se ministar, naš Bratina, putuje na sahranu vođe Hamneija u Teheran. Ono neko se pita sad, šta traži ovaj čovjek u Teheran, treba da putuješ odavde do Teherana i cela priča i to, ali objasnit ću uskoro o čemu se radi. Uzgred budi rečeno, mi dalje nemamo informaciju da li ovaj Sinko Hamnej, koji je navodno sad verski vođa Irana, da li je čovek uopšte živio, se on ni na sahrani nije pojavio, ili ako je živ, u kakvom je stanju. Trećeg dana priče dolazi pastor Mark Burns i on ide direktno u Srpsku pravoslavnu crkvu kod patrijarha Porfirija da sa njim priča. Ali nije samo pastor Burns u priči, nego vidjet ćete u kom sastavu je bila američka delegacija i postaće vam mnogo jasnije te stvari. I sad idu još dve vesti koje treba da zamaskiraju celu priču, a prva od te dve priče jeste najava da ćemo još da mi kupujemo kinesko oružje, a druga priča je zvanično uvođenje vojnog roka od marta meseca sledeće godine, kao, ja mislim, vrhunska dimna zavesa za domaću javnost. O čemu se tu zapravo radi? Pa prvo ja moram da vas podsjetim da u trenucima, a vi možete da izgooglate i da vidite na kanalu Istina direktno kad sam ja govorio o uvođenju obaveznog vojnog roka, sada je jasno da će to biti 75 dana, da su mnogi ljudi u komentaru mene čovečali tu i rekli od toga nema ništa, to je samo priča za malu decu. Da li sad misle da je to priča za malu decu, jer će već uskoro, čuli ste i koja generacija, trebati da se javi na lekarske preglede i da se javi kao vojni obveznik. Trudim se da ljude ne obmanjujem, možda mi se nekad desi da omašim nešto, ali to je iz nehata, ne zato što imam plan da nekog obmanem, a dobro razmislim o stvarima o kojima pričam i gledam kako ih pričam, da bi toliko promašio pričao nekom o vojnoj obavezi pre par meseci. Dole mi ljudi pišu neke komentare kao nemaš pojma, to je samo priča za malo, od toga nema ništa. Pa od toga vi mislite da vi živite u državi u kojoj postoji nekakav smisao. Ja smisao u uvođenju obaveznog vojnog roka, iskreno da budem, ne vidim, ali ovi ljudi koji vode ovu državu vide. To je za mene samo trošak za državu i ništa više od toga, a oni koji misle da će decu da im za 2,5 meseca vaspita vojska, a oni to nisu uspeli desetinama godina, oni su u tek debeloj zabludi, no, da sad ne zadržavam se sa tom pričom, to je priča koja je puštena u etar da se narod bavi time, a ne da pričamo ove priče koje sad vi slušate u Istini direktno, a koje su vrlo bitne, jer mi vidimo da se preokret zapravo dešava, veliki preokret se dešava u Srbiji. I sad dolazimo do one priče pastor Burns. Ko je zapravo Mark Burns u Americi? Da znate ko je došao kod Porfirija. Pa on je uticajni konzervativni pastor iz Južne Karoline i osnivač hrišćanske televizijske mreže Now Television Network. Čovjek ima ogromnu medijsku moć i uticaj na milione hrišćanskih vernika u Americi. To je Trumpov čovjek od najvećeg poverenja. On je uz Donalda Trumpa bukvalno od prvog dana, još od 2015. godine. Bio je ključni čovjek koji je pokrenuo i mobilisao verske evangelističke glasače da masovno glasuju za Trumpa, član je odbora, moćne organizacije, pastori za Trumpa. On sebe predstavlja kao duhovnog diplomata, a u stvari je on diplomata iz senke. Pustite ovo duhovno. Iako nema zvaničnu fotelju u State Departmentu unutar klasičnog lanca komande, kažem, on sebe naziva duhovnim diplomatom, ali je reč je o čoveku sa samog vrha Trumpovog sveta koga Trump koristi za specifične, odnosno back channel ili tajne, nezvanične diplomatske kanale i misije širom sveta gde klasična administracija
ili ne ide zbog nečega, ili ne treba da ide, nije pametno da ide. Postavlja se pitanje šta je on radio u Beogradu oči u oči sa patrijarhom Porfirijem. Susret je bio, ja ću vam pustiti screenshotove, vrlo srdačan. Vidjet ćete koliko je to srdačnost. Pa to su se ljudi grlili, ljubili, razgovarali, kao da se znaju stotinama godina. Evo sastava delegacije koja je išla uz pastora Burnsa. Tu je bio Fay Nemer, konsultant i generalni direktor Američke privredne komore za Bliski istok i Severnu Afriku. Slušajte pažljivo. Dalje, Goran Petković, generalni direktor kompanije Gemini Transport i suosnivač organizacije Srbi za Trumpa. Zatim, Mike Mansur, konsultant i viši predsjednički savjetnik za pitanja Bliskog istoka u administraciji predsjednika Trumpa. Gospođica Jovana Petković, operativni direktor kompanije Gemini Transport, onda gospođa April Phelps, šef kabineta pastora Marka Burnsa, gospođa Veronika O. Shields, izvršni asistent pastora Marka Burnsa i tako dalje i tako dalje. Ovo je da vam ja sad tu ne nabrajam. Je li vam jasno šta je bila tema razgovora? Pa sigurno nije bila tema razgovora da se obilaze manastir. To i popričali oni minut možda o tome. Nego se postavlja pitanje, jer šta ovde rade ovi iz privredne komore, pa još za Severnu Afriku i Bliski istok. Sad ako se setite, ja sam vam rekao, Bliski istok, pa onda ide naš region. Jer to je jasno, tako se povezuje priča. E sad zašto oni idu kod Porfirija? Zašto ide pastor Burns kod Porfirija? Čuli smo i zapravo zvanično saopštenje iz Patrijaršije gde kaže da je to bio bratski razgovor dve hrišćanske crkve i tako da, ma dobro, sve to u redu. Što sad, što nisu se te dve bratske crkve pre jednu godinu, dve dana srele pa negde popričale nešto sad baš, to se postavlja kao pitanje. Pa ljudi, da se ne lažem, pastor Burns nema šta da priča sa Vučićem, je li tako? Nego ide da priča sa Porfirijem. Pa o čemu oni pričaju? Pa ovi ljudi iz privredne komore znaju o čemu pričaju, oni pričaju o ekonomskim pitanjima, o energiji, bre ljudi. A pastor Burns nosi poruku Porfiriju, jer nemojte da mislite da Amerikanci ne znaju, mi znamo, Amerikanci ne znaju da je Srpska pravoslavna crkva zapravo u bratskim odnosima sa Ruskom pravoslavnom crkvom, kod u stvari ona dođe mu i ispostava Ruske pravoslavne crkve ovde i mogu slobodno da kažem da je ona i pod kontrolom određenih službi, što naših, a pre svega ruskih. I pastor Burns nosi poruku. A poruka glasi da u prostim stvari, znate da ja to činim, sada ne okolišem, ja pričam onim diplomatskim rečnikom i da mi niko ne razume, onda to i ne bi bila istina direktno. Ljudi, nema zezanja više, bre. Kažite tamo gde treba da kažete, jer vaša reč znači nešto, nema više zezanja. Ja vas podsjećam i na nešto o čemu sam ja bar 2 ili 3 puta govorio u emisijama Istina direktno. Da su Amerikanci jednako na sličan način, tim back channel načinom pokušali da komuniciraju sa srpskim rukovodstvom kada? 89. godine uoči onog mitinga Slobodana Miloševića na Gazimestanu. Rekao sam vam tada da su američke diplomate poslale poruku i poruka je bila namenjena i trebalo da je prenese patrijarh German srpskom rukovodstvu. On im je preneo, ponuda je bila, stavite se na čelo borbe protiv komunizma, imaćete veliku državu, imaćete zaštitu Sjedinjenih Američkih Država, bit ćete naš partner. Kako je reagovalo na tu ponudu, uprostio sam vam priču, kako je reagovalo srpsko rukovodstvo, znamo i sami, a možemo to da zaključimo iz kasnijih dešavanja, jer neposredno nakon tog mitinga na Gazimestanu, volšebno, patrijarh German pada navodno niz stepenice, lomi kuk i potom ga komisija VMA
proglašava za nesposobnog za obavljanje dužnosti patrijarha, dok se on oporavlja, i patrijarh German ostaje u istoriji Srpske pravoslavne crkve upisan kao jedini patrijarh za čijeg je života izabran novi patrijarh, a to je bio patrijarh Pavle. Dakle, patrijarh German je bio živ kada je izabran novi patrijarh. Ovo je kao povratak u budućnost ili ono, bukvalno Back to the Future, kao da smo film gledali. S tim što sad mi imamo očigledno nameru sadašnjeg državnog rukovodstva, to vidimo na osnovu mnogo izjava, znači dimna zavesa, ljudi, pustite vojni rok. To je priča za malu detu, ona treba da okupi patriote i neke zaludele srpske glave koje misle da je to patriotizam da služiš vojsku. Ljudi, 21. vek je, postoje profesionalni vojnici, na kraju krajeva imamo te robote, da, to nam rekao Vučić, ovi roboti, kaže, čudo prirode, pa mre neki idu u vojsku, kako je do vojske. Ovoj deci sad, za tih 75 dana, pa ako uzmu mobilne telefone po 12 sati dnevno, pa kakva to će revolucija da bude, bre, kakav bre vojni rok, bre, to je kraj priče. Dalje, ova priča o bratini u Teheranu, to je isto da drži patriote na okupu, ali mi ne možemo da sakrijemo nekoliko pojava. A to su čitav državni vrh kod otpravnika poslova. Zatim, ova američka ekipa, očigledno poverljivih ljudi Donalda Trumpa, koja boravi u poseti patrijarhu. Dalje, mi ne možemo da sakrijemo izjavu jasnu Ane Brnabić, koji će uskoro, ako Vučić podnese ostavku na mesto predsjednika, kao što je obećao da bude neko ko će vršiti dužnost predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, to pripada po ustavu predsjedniku Skupštine, odnosno predsjednici Skupštine u ovom slučaju, daje izjavu da je Srbija, pozivaju javno, to je bilo nezamislivo do pre mesec ili 2 dana, da je Srbija zemlja Zapadnog Balkana koja je najviše uputila pomoći Ukrajini. Pa onda ona kaže, mislim na humanitarnu pomoć, navodi nekih 60 miliona humanitarne, ne mislim samo na oružje, a to tek da ne pričamo koliko je srpsko oružje preko onih kanala završilo u Ukrajini. I to je jasno sad šta se dešava. I pazite, to je na neki način i neminovnost, jer koliko god da se trudi ovo naše rukovodstvo, da neke stvari budu status quo i da se tu ništa ne dešava, mi vidimo da se mi nalazimo zapravo u obruču, svojevrsnom obruču. Sad više ne NATO obruč, sad se nalazimo u američkom, bre ljudi, obruču. Albanija, Hrvatska, pa Bosna i Hercegovina u toj priči, bre. Republika Srpska neskriveno to radi. Naravno, oni imaju onu rusku varijantu, oni tu su kao malo je Dodik ovamo, pa malo je tamo, ali on ispade da on to mnogo pametnije radi od Vučića. Tako da njega sad uvažavaju i cene i Trump i ovaj čovjek niskog rasta iz Kremlja. Pa ovamo imamo Rumuniju, naše prijatelje s kojima ništa nismo imali nepodeljeno nikad. Znači i oni su u toj američkoj priči. Grci, da ne pričam, pa evo i Grci ne prođe, pa tamo je ona Trumpova, da li beše rođaka ili šta mu je ona mu je miljenica, ambasadorka. I tamo i Grci obožava, ne prođe 15 dana da oni opet ne napišu neko pismo kad će Trump da dođe u Grčku, mi bi mnogo volili ovde da ga vidimo i tako da. Čekajte, kraj priče, bre. Kraj priče, tu nema, neminovno je da mi budemo u toj priči. Sad, šta je ovde problem? Pa ovde je problem kako to reći ljudima, a ne, pošto Vučić sad nije siguran u svoju pobedu, ne gubi mu se ni jedan glas. I najmanje mu se gubi patriotski, a mi ne možemo da ne vidimo, recimo, da Vulina nema nigde, bre, čovjek u zemlju da je propao, bre. Do juče, do pred 2 meseca priča o srpskom svetu, nisi mogao da ga ugasiš, da je upališ, on nešto priča, sad ga nema nigde. Kome smeta ta njegova priča? Kome smeta ruski čovjek? Pa nisam ja rekao da ga skloni, ajde bre, sklonite. To možda uradi Vučić, a možda uradi po naređenju nekog, koga bre sa zapada, kaže, ajde bre, sklonite ovog. Pa istih onih koji su ga sklonili kad je bio prvi čovjek bije. Sad Vučić
gura ove patriotske, taj bratina ide tamo čovjek da pitaj Boga šta radi tamo po Iranu, pa onda kaže, vojni rok, moramo da volimo našu zemlju i to i on i Bata Gašić, oni mnogo vole, posebno za Batu, znam, on obožava, bre. Sve su to priče te patriotske, da drže na okupu te patriotske glasove. Kakav se to još preokret dešava u Srbiji? Pa dešava se preokret, sećate se, ljudi pišu izveštaj Međunarodnom monetarnom fondu, pišu, razgovaraju s njima, pa im kaže Međunarodni monetarni fond, ovako, onako, da poskupi struje, oni kažu hoće, treba da smanjite broj zaposlenih u EPS-u, oni ćute, ne smanjujem se broj, jer tu su sve njihovi ovi kadrovi, koga da otpuste, odmah imaš glas protiv sebe. Na to ćutali i rekli će da poskupimo struju, ništa ne brinite. Pa im onda raspravljalo se i što je najvažnije, raspravljalo se najviše o tome da ne sme biti, kaže i Međunarodni monetarni fond, zaboravite na vanredno povećanje penzija i socijalnih davanja. I oni kažu, važi, bre, pristajimo, ništa ne brinite. Odjednom 15 dana kasnije više ništa, to nije bitno. To što smo pričali ne zna Međunarodni monetarni fond, bolje zna Aleksandar Vučić i ovaj Siniša Mali, jer oni izlaze i kažu, septembra meseca ima da damo ovim penzionerima ovoliko, ima da damo ovima ovoliko, za ovima detetu 25.000 i la, ispade to 360 novih miliona za državu opterećenja. Odakle, bre? Odakle, pitam? Naći će oni, kaže, vidimo, kaže, možda ćemo morati da radimo rebalans budžeta. Da budem sad vrlo precizan, polovinom juna Vlada Srbije je obećala Međunarodnom monetarnom fondu da će se uzdržati od vanrednih povećanja plata i penzija. Ona je obećala da će se penzije usklađivati isključivo sa zakonom koji to reguliše, koji da neće biti vanrednih isplata, bilo u vidu bonusa ili jednokratnih davanja. Istovremeno, obećano je da fiskalni deficit neće preći 3% BDP-a i to je sve obećano Međunarodnom monetarnom fondu. Sad oni imaju ova vanredna davanja, bez problema, kako? Pa jer idu izbori, kako? Pa mora da se obezbede glasovi. Koga? Pa glasačkog tela. Ko je najvernije glasačko telo? Svaka čast. Velikom broju penzionera koji prate istinu direktno i podržavaju. Ali moraju da shvate da su oni manjina. Da je većina glasačkog tela Vučićevog su penzioneri i ljudi kojima se isplaćuju socijalna davanja. I njih obezbeđuje Vučić na taj ovim jednokratnom pomoći, koja će biti za ove ovolika, neki, boga mi, sa 4 decima da izađe na 100.000, plus sve ono što im sleduje tog meseca, pa nije za bacanje. Znači šta, to je siguran glas. Ali, kaže Vučić, pa dobro, šta da radimo? Rebalans budžeta će da bude. Pa kako rebalans sad, kad ste obećali Međunarodnom monetarnom fondu da neće, kao što sam rekao, 3% BDP-a? Ba, bit će možda malo više, ali dobro, i dalje smo mi lav, tigar na Balkanu, imamo mi pare, stalno oni to pričaju, imamo mi pare, pa neće biti da je tako. Jer gledajte sad još jednu vest. Bečki institut za međunarodne ekonomske studije kaže, pored svega ostalog što kaže, jer on priča o ekonomiji Evrope i šire sveta, kaže ovako, privredni rast Srbije u 2026. ostaje na 2%, što je najniža stopa među zemljama Zapadnog Balkana. Pa čekaj, kako sad tigar, lav, a u stvari mi smo zapravo, ispada smo najgori, ne, kad vi slušate Vučića, vi mislite da se mi mnogo dobro držimo u odnosu na evropske zemlje i da ćemo da imamo veći privredni rast. A sad ispade prema ovim studijama, a piše nam to Vreme, prema ovim studijama, a reč je o Bečkom institutu za međunarodne ekonomske studije, da mi imamo najnižu stopu rasta, privrednog rasta ne u Evropi, nego među zemljama Zapadnog Balkana. Vi znate koje su to zemlje. Znači Srbija, Makedonija, Albanija i tako dalje, da ne nabrajam se.
I sad vam je jasno kakav je preokret u Srbiji nastupio. Vama je jasno da mi imamo pretrčavanje sadašnje državne vlasti ovamo na američku stranu, zato što je to nešto o čemu vam ja pričam mesecima, zato što je to neminovnost. Sad već postaje znak pitanja šta će se dešavati sa NIS-om i da li će možda to pitanje NIS-a biti i dalje prolongirano sve dok traje priča u Ukrajini, pa da će se na kraju u okviru te priče završavati i to pitanje NIS-a, ili će ono biti rešeno ranije, to sad zavisi od poteza našeg državnog rukovodstva, ako mogu to da kažem onako komunistički rečeno, jer ako ne budu igrali po planu, možda im se ta omča stegne i ranije. U svakom slučaju, ona je tu, pa je tu. Ona se samo odlaže, onako malo, na kašičicu, da li 15, da li 10, da li mesec dana, zavisno kako se oni ponašaju. Kad se svidi to američkoj administraciji kako se oni ponašaju, oni im daju mesec, a kad im se ne svidi, oni im daju još 10, pa se ovi naši poliju hladnom vodom po glavi i onda svi odu kod američkog otpravnika poslova, tamo na koktel, da upriliče to slavlje povodom 250 godina američke nezavisnosti. Znači, potezi o kojima ja pričam, koji su bili neminovni, već pričam o tome mesecima unazad, sada se dešavaju i to neki ljudi doživljavaju kao preokret veliki u Srbiji, to zahlađenje odnosa sa Rusijom, koji opet neminovno ljudi, jer nema više, neće biti ruskih energenata ovde, bit će američkog gasa, LNG gasa, da li možda ćemo da dopunjavamo to sa neke strane, vidjet ćemo, ali to će biti pre svega. Ove sve priče o vojnom roku, o bratini u Iranu, o ovome, o onome su priče da se drže na okupu do izbora da se drže na okupu, patriotski glasovi, da ne odu nekom drugom slučaju. Drugi preokret se dešava, a taj preokret je golim okom u oči. Vi ako ste otišli u Kruševcu kod mene, poskupile bre pljeskavice kad kupiš u radnji. Poskupili svi proizvodi. Poskupilo nam gorivo bre na pumpama, nafta nikad jeftinija, nama gorivo maltene nikad skuplje. Od ekonomskog tigra i kunemo se u MMF, došli smo do priče, mislim šta ja mislim o MMF-u, ništa pozitivno, njih ništa nikad ne bi ni pitao, ali Vučić je kleo u njihove te priče i kako, eto, oni nas vide ovako i onako, mi uspešni, mi ovo, mi ono, MMF rekao ovo za nas, lepo, sad kad rekao MMF, treba se otpuštaju ljudi iz državnih preduzeća, treba se poveća cena struje i treba da nema varenih bre davanja penzionerima iz socijale. Tad ne valja MMF, koji šiša, nemaju oni pojma, sad će mi da damo, zašto? Pa zato što mora se da se kupi pobjeda na izborima. Ova priča o kupovini novog kineskog oružja, to je tek smešno, to da čuju Kinezi da on to rekao, da nemoj slučajno da pomisle da će oni da ćemo mi nešto da ih prevarimo, kod da Kinezi baš briga, da li će bude Vučić ili će bude Kurta ili Murta na čelu Srbije, oni ljudi imaju potpisane ugovore i ti ugovori su im garancija. Priča je da naša državno rukovodstvo, koje se dojuče klelo u Kinu i Rusiju, pretrčava bre na američku stranu, što je na kraju krajeva i neminovnost, inače oni neće biti tu gde jesu. Oni ne rade to što misle da je to pametno za državu, nego spašavaju svoju političku kožu. To vam je priča, samo tako mogu da ostanu na vlasti, ako budu servilni i oni neće pitati, neće reći, ovo su crveni ili ima da urade šta god hoćete, samo da ostanu tu gde jesu. I sad, vama jasno u kakvom svetu mi živimo i da u njemu, u tom svetu sve može. Može da predsjednik Amerike 2 dana, 48 sati vrši pritisak na FIFA-u, bre zbog fudbala, da igra bre neki tamo igrač što dobio crveni karton i može da Vučić napravi salto mortale i da sa ove strane iz kinesko-ruskog voza koji ide u ovom pravcu, on pritrči u američki koji ide u potpuno suprotnom pravcu, oba idu 200 km i on to opa, ode čovjek na ovu stranu. I to vam je to je ono što sam ja imalo da vam ispričam u istini direktno, a vi, ljudi, pa ne znam šta da vam kažem, osim da radi cirkus Medrano, radi.
iako nema cirkuskih predstava, sad u zadnje vreme nije to više moderno, imamo mobilne telefone, imamo i internet, imamo YouTube i ostale stvari, nije to više, nema toga više uživo, ali vidimo da Cirkus Medrano radi.